Dobar dan, Dragane. Opet se desila jedna velika katastrofa ovde u proizvodnji vašoj pekari. Šta se desilo? Šta se desilo? Ja sam otac dobio poziv oko 3 sata, došao sam ovo na listo mesta i samo srce najveće epicentar svi događaja, bilo je jako veliki požar, ogromni razmer. Tako da smo se tu probali da se borimo sa vatrenom stihijom. Bio je, bili su vatrogasna kola koja su prošla iz Brodske i izuzetno brzo, došli su ispred Beograda, 5-6 vatrogasnih kola, momci koji su operativno radili kao vatrogasci, na samom gašenju je bilo fenomenalni momci, sve pohvale za njih, za njihovu neku organizaciju, ne bih baš pohvalim, ali ne bih dalje o tome. Tiče, bi sigurno bile i drugačije bi bila situacija, ne bi se ovakve neke stvari desile. To je osnovno pohvalim. Šta je uzrok? Uzrok, upravo mi ja to volim da znam i mislim da prepustili to nadležnim organima da oni prosto ispitaju od početka do kraja šta se desilo, neke stvari koje su malo učestvale, da ništa ne produciramo, ali da vidimo šta se dešava. Ona se oglasila, rekla da su presečni kablovi i rekla da ste pronašli mišu u kablovi, da li je to istina? Ona je izjavila iskreno, znači neke stvari koje su dešavale, čak neke stvari mi nije, nisam bio upoznat, nekih razloga, nisu kada da mi stikiraju već to god, tako da je to je nešto bilo u narednih 15-20 dana i da ne bi ja ništa više pomen, tako nek rade svoj posao, nadležne službe nek rade svoj posao, nek sve im je na rokom duki, mi ćemo se razivati, ono što najbitnije, nema nikog povređen, i to je to, borimo se da ovo što pre saniramo i da se vratimo još snažnije i jače u punom kapacitetu. Šta sada preduzimate, kako sada rešavate? Vidjeli smo da je šteta ogromna, kako sada dalje? Ništa, mi smo se organizovali, poprilično dobro, ja mislim da jako brzo ćemo neke delove sanirati, pre svega krovo, jer izgorelo je krovo neke oko 1500 kvadrata izgorelo krova. Tako da ćemo, to nam je bitno da saniramo, da nemamo elementarnih nepogoda od kiše i od svega, tako da organizujemo se. Ono što je bitno svakako našli potrošači će naši nesmetano dobijati naše proizvode već u kolikom. Dobre milijoni na podrška mnogo znači, jedno prisustvo što je tu. Apsolutno, znači ne samo da znači, nego mala je ta reč. Evo po ovom liku mi ne pada neka adekvatna reč, ali svakako mnogo znači, ona je moja velika podrška i moj vrata.